Kako se zoveš? Tako mi, ja sam Vlada. Ti kako se zoveš? Ne znam. Kako? Lena. Lena. Lena, Sofija i... bravo, šta što nam zove? Vidjet ćete. Poruku u boci. To mogu da bacim prišu, treba da čitam. Treba da čitam. Bacim prišu, možda dođe posle u neko more. Jer pa evo ovdje ja radim, ako vas zanima. Ovo je moja kancelarija. Pa samo sediš. Samo sedim. I nekad mi pričam telefonom. Evo, ona slika tamo. Nešto interesuje, izvolite. Da li ćemo mi, deca, ove godine moći, odnosno letne sezone, da se kupimo u otoliku muzeja? Bože zdravlja. Stavi ste na to. Ja sam radi što radi. Znaš da plivaš? Super. Svi koji znaju da plivaju, moći će da se kupe. Oni koji ne znaju, moći će da uče. Valjda će da bude. Jesi se kupala na zatvor malo dan? Je li lepo? Da. Hlana voda. Je li lepo? Da, naš grad želi da nam obezbedi sve. Imamo sad zatvoreni bazen, brojne stadione, omladinski i ako bude kako sve treba, novi otvoreni bazen. Pa želio bih da vas pitam kako možemo, odnosno možete da poboljšate položaj nas mladih tokom ove pandemije, pošto su nam neke aktivnosti ograničene i kako možemo svi zajedno da prevaziđemo ovu epidemiološku krizu. A koje aktivnosti su nam ograničene? Pa, na primjer, neke aktivnosti na zatvorenom, kao što su, ne znam, nekada bile brojne manifestacije, tako. Da ih premestimo na neko drugo mjesto, neko otvoreno. U ovoj pandemiji mnogo toga. Evo, ja imam dva sina studenta, nažalost, više su u Pirotu i na online nastave, umjesto da žive klasičan studentski život. Tako i mi smo u posljednje godine, nismo išli na ekskurziju i tako. Tako je. Dosta toga se gubi. Znam i djeca mojih prijatelja, nekih su u gimnaziji gdje su podeljene odeljenja, malo te ne već dve godine u školu, isto dosta. Čudan, čak i strani i loš pojam socijalna distanca. Ajde, ako treba da držimo neku vrstu fizičke distance, socijalnu distanciju nikako ne bi smeli da držimo. A šta da ti kažem, tako nas savjetuju ljudi koji su od struke, pa moramo da poštujemo. Jedini izlaz izgleda je da što je moguće od nas starijih, bar se vakcinišemo, pa da prođe to nekako. Zaista, nisam ni ja pametan. Ja jesam po dužnosti komandant kriznog štaba, i mi razmatramo neke mere kao što su prošle godine bile ograničenje rada kafića, održavanje ili neodržavanje nekih manifestacija, pa smo ove godine otkazali Vašar, na primjer, pa trpili mnoge kritike, a onda trpili kritike što se otvara tržni centar i stalno su ljudi za i protiv nekih stvari, ali treba da se prilagodimo ovom načinu života, a da učinimo sve da što je moguće presedati. Strakinja zna. A koji dan pa ću da ti kažem? Svaki dan je ponedeljak, na primjer. Ajde, četvrtak. Evo da pitamo moju sekretaricu šta je mi. Prošlog četvrtka smo imali neke goste, ja mislim, sa strane. Da li su bili Rusi ili Italijani. Pa imamo direktor javnih preduzeća, pa ne znam, obilazimo neke radove. U sredu smo valjda obilazili radove na trgu. Prošlog četvrtka možda radove na bazenu. Pa imamo svakakve aktivnosti. Dođu stranke, nešto pitaju.